12 dobrih ljudi na istom zadatku kuvaju jedni za druge, a takmiče se jedni protiv drugih. Podeljeni u dva tima, Biber i So. Pobednički tim osvaja ček na 1.000.000 dinara, namenjen Nacionalnom udruženju roditelja dece obolele od raka sa sedištem u Beogradu. Ko će kome zabiberiti, a ko kome posoliti, vidjet ćemo u jedinstvenom humanitarnom show programu na Večeri kod. Dame i gospodo, vaš domaćin, Renato Kenc. Ako mu je to pravo prezime? Majčina strana iz Pojedinovića, očeva Petrović. Otkud onda Kenc? Od babene linije. A, tako znači. Ta baba po čijoj je liniji prezime je niko drugi do čuvena Đurđevka Čakarević, kojoj duguje i ime. Nekadašnja primadona Beogradske opere je bila stalni gost mnogih evropskih scena, pa tako i čuvene Milanske skale. Tamo je nastupala sa operskim pevačem koji se zvao Renato. I kad je došla, moja tetka i moja majka su bile trudne i ona je rekla Renato, Renato. Tako da imam brata koji se zove Renato i ja se zovem Renato. Znamo. Neverovatno. Prezime je znači svojevrsni omaž baki koja mu je dala i ime, a talenat je u nasledstvo dobio i od ostatka familije. Iver od sklade ne pada daleko, s obzirom da je moja loza takva i sa mamine strane i sa tatine. Ovamo su neki tamburaši sa majčine strane, sa očeve strane harmonikaši, pevači, solo pevači itd. Stoga je bilo prirodno i očekivano da i mali Renato krene istim stopama. Od kad znam za sebe instrumenti i to, sve mi je to nekako bilo na dodir. Ja sam suda morao da proizvedem taj zvuk, da čujem to. I zvuk kog instrumenta ti se u to vreme najviše dopadao? Prvi instrument mi je bio harmonika, imao sam 7 godina. Od malih nogu zaljubljen u muziku, Renato je ipak tada imao i neka druga interesovanja. Opcija B mi je bila sport. 13 godina sam trenirao odbojku. Pa šta je presudilo da se odlučiš za opciju A? Ja sam tek spoznao u srednjoj školi da neću više da rastem. To je to 1,83 m, možda bude 5 i to je to. Tu ću stati. Odbojkaši su ipak malo višlji ljudi, tako da ja sam odustao od te opcije B. I opcija A je prevagnula. Ja sam bio roker celog života. Nekadašnji harmonikaš i nesuđeni odbojkaš je kao roker stigao svojevremeno do finala Zaječarske gitarijade i sa svojim bendom Mona Lisa prašio po klubovima da bi ga potom učešće u jednom muzičkom takmičenju ipak opredelilo za narodnu muziku. Ja sam u početku to vrlo teško sažvakao, tu narodnu muziku. Smatrao sam se kao izdajicom svojih rokera, ali to je bilo samo u startu. Od tada je prošlo poprilično vremena, pa pevač sada kaže... Živim život rokera, bez obzira što pevaš narodnu muziku, to ti ništa ne menja, ti si isti. Da je zaista tako, misli i njegova starija kćerka Helena. Imam stvarno utisak da je zapravo roker. Roker koji se na folk sceni snalazi odlično, što potvrđuju reči i jednog od njegovih najboljih prijatelja. On je na neki način osavremenio našu narodnu muziku. Kad ga slušamo, da kažemo, pa ovo je kao neki narodnjak. A u stvari jeste. E, to je ta zagonetka na koju on uspešno odgovara. Renato? Ja ne delim uopšte muziku. Kod mene je muzika, muzika. Roker u duši, narodnjak na sceni, Kenc je i porodičan čovek. Živi u Požarevcu sa suprugom i dve kćerke, od kojih je starija na dobrom putu da postane operska pevačica. Samo bih molio Boga da ostane uporna i ništa drugo. Sve ima, samo upornost. Helena, čula si tatu? Da, Renato. Upornost je upravo ono što pevač smatra svojom najvažnijom osobinom. Ja sam uporan, strašno sam uporan. Sam upoznanje kad imam, pa ja sam spreman glavom kroz zid. Uporan i sva je prilika zahtevan roditelj koji za sebe kaže da je... Strog tata. Ja sam i dalje strog tata. Stvarno? Iako imam 22 godine, još uvek imam te neke manje kazne što se tiče neposlušnosti, da. Ali do duše to je sve opravdano jer on samo najbolje očekuje nas. Očekuje najbolje. A šta ga najviše ljuti? Najviše kažnjava zbog neiskrenosti. Koliko god istina bila loša katastrofa, mora da se kaže. Znači strog, iskren i uporan. Renato je po Milenkovoj oceni... Izuzetno pošten čovjek. Častan. Da, danas je zaboravilo na tu reč. Šta je to čast? I mislim da je Renato častan čovjek. Pre svega u čovjeku tražim dobrotu. Sebi ako si težak, budi sebi težak, nemoj drugima. Ispravno. Častan i pošten,
Renato ipak sebi ponešto i zamera. Što sam tvrdoglav? Nekad znam da preteram i samog sebe iznenadim. Naprimer? Došla su deca i hoćemo picu. Pijano brzaka, testo, pjas. Sve to u rernu, rerna ne radi. A kupio sam pre mesec dana. Deca čekaju, ja žurim da sviram špored i kroz prozor. Fjus! Kratak fitilj znači. Takav sam. To je, to ne volim kod sebe. Sutra dan se kaje. Pokaje se, ali ga onda opet nešto izbaci iz takta. Nervira me kad mi nestaju stvari po kući. A znam gde sam ih ostavio. I znam ko je taj. To meni izluđuje, znači evo sad sam se iznervirao. Oznojile su mi se ruke. Tata je uglavnom nervozan i uglavnom ga najviše iznerviramo mi kad smo ti koji ne znamo da cenimo njegov trud. Ja kažem, mi smo kao podstanari njegovi jer u suštini mi u kući stvarno nikad ništa ne radimo. Drugim rečima, sve radi tata koji u šali zna da kaže... Imam tri ćerke. Kako to misliš? Mamu njihovu gledam kao najstariju ćerku. Sestri meni, tate kao mama. Tata se tako kao mama sjajno snalazi i sa svim kućnim poslovima. Meni ništa nije strano. Majka me učila u kuhinje, a otac van kuhinje. Ništa mi nije strano. Baš ništa. Kad bi ti rekao da peglam. Peglaš. Al stvarno peglam. Svaka čast, čovek za sve. To verovatno znači i da znaš da kuvaš. Ja sam u kuhinji tata. On je mađioničar. Otvori frižider, vidi tri jaja, tri šunke i od toga napravi ja ne znam kakvo remek delo odjela. A šta najviše voli da sprema? Kiflice, kibanice, savijače. Ostaviš testo, pa ono mora da odmori, pa sad ga opet razvrti i stanji ga, pa onda glazura, pa ovo, pa ono. Uživam u tome. Domaćin uživa u kuvanju, pa goste, po svemu sudeći, večeras očekuje ozbiljna gozba. Dobra klopa, to je neizbežno. Da će biti obilno i to će biti obilno. Neću da štedim. Kako zna dugosti moje drugove, drugarice, sestrine, sve naše porodične prijatelje, mislim da će to proći onako kako je zamislio. Posle svega što smo čuli, uopšte ne sumnjamo. Za početak, zna se, idemo u nabavku. Tagaram! Ej, čao! Evo nas u Požarevac. Jasno. Ovo je za mene pijaca kruh. Ajte za mnom da vidimo šta ćemo im spremiti. Idemo, za petama smo ti. Baš da vidimo šta ćemo u prvom krugu da pazarimo. E, ovde ima paprike, samo ne znam da li je slatka, ljuta. Dobar dan. Dobar dan. Dobar dan. Ja bih malo ljute paprike. Samo izvoli. Renato? Ovo je ljuta, tako? A ovo? Da, to su ljute, a ovo su slatke. To je slatka, da. To nema ljute, ne postoji. Jedno ovo. One male ljute. Jedno ovo. Još nešto. Ništa. Hoću da im spremim neki gulaš. A dobra domaća paprika mnogo znači gulašu. Mislio sam pasulj da im spremim rodima gradištanac. Da. Ali neću. Znači ipak gulaš. Zato što to najbolje sprema. Samouvereno. Hvala lepo, doviđenja. Šta ćemo sad? Požarevac je poznat po tome. Čim se okreneš, već sledeću namirnicu imaš. Apsolutno. A to je? Luk. Koliko? Kilogram junetine, kilogram svinjetine, znači treba mi kilogram luk. Crnog, naravno. Evo, pakuje Renato. E sad, da li sam ja pogodio kilogram? Sad ćemo da čujemo. Evo, kilogram. To je to. Stvarno? Pa evo i ta. Pogodio. Sad da platimo pa da krenemo. Hvala lepo. Živ bio, vidimo se. Takođe. O, ima i belog luka. Ima, naravno. Evo jedna glavica. Ja mislim da imam tačno 30. Da. Hvala. Zvolite, beli luka ide zajedno s crnim i to ide sve u cegir. Tako je, sve ode u ceger, a mi odosmo dalje, u drugi krug. Šta tražimo? Mogu da kupim jabuke? Može. A, hvala. Sad ovako da te pitam nešto, treba mi malo kiselije. Evo, sad će gospođa da ti izabere malo kiselije. Koliko? Pojdi. Pa jedno kilogram, a? Biće onda toliko. Hoćeš još nešto? A da pomeša malo ovo, malo ovo. Što da ne? Može koje hoćete. Može. Hop, hop. Vidi akrobatu. Ide. Dosta. Dosta. Zaboravio sam da se ne brukam. Nisi se obrukao. Hvala, prijatno. Hvala. Doviđenja, majka. Ćao. I to smo pazarili. Šta je sledeće na spisku? Evo šargarepi. Eto je. Koliko ćemo? 4-5 šargarepici. Izvoli, biraj. Ne volim ove malo krgave. Zašto? Kažu da su zdravije. Normalno. Evo. To je prava domaća šargarepa iz naših krajeva. Pa znam da je to ovde. Ovde nema promaše. Ovde imaš 470 grama. Ćeš da zaokružimo na 500, a? Da, jednu malo veću, nismo mi baš toliko što ovde na pijac. Ajde, ajde. To je koliko? 50 dinara.
Šta bi? 50, ja se brinem koliko će sam ne proći. 50 dinara, evo. Hvala puno, vidimo se. Hvala lijepo i vama, sve najbolje. I to smo obavili. Jel ostalo još nešto? Ostala mi još zelena salata, eventualno rukolica. Tako nešto. Evo je. Je li to moja slavica? Ali jeste? Da, da. Sad će tvoja slavica da izabere zelenu salatu. Može onako dve onako pozamašne. Evo dve pozamašne. Zato što mi treba za 6 ljudi. 6 probirljivih. Jednom fali ovo, jednom ono. Pa da ne fali nikom ništa. Hoćemo li još nešto? Ovo mi se sviđa. Sok od paradajza? To je neljut. Nema malo ljut i više ljut. E sad mi pokaži ko je to malo ljut. Evo, ova. Ova ovdje. Hoćemo taj onda. Malo ljut i da rezni. Baš tako. Sad da sve lepo popakujemo u cegere i to je to. Hvala ti puno. Ćao. Vidimo se, ćao. Možemo dalje. Lijepo vas je vidjeti. Također. Ali da pevate što više. Hoću, potrudit ću. Malo ste mi dobro. Nisam puno, tamo. Puno sreće i pevajte što više. Prijatno. Dobiti i kompliment i kritiku u isto vreme. Nego ne čusmo, šta ćemo sad? Ćao. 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 Ej. Kaži. Pasulj. Sam da im spremim pasulj. Može, pribranac. Idealan pasulj za pribranac. Ajde, neka bude, pa odlučit ću u toku dana. Gledalci, a Boga mi i ostali nek razmišljaju šta će to biti za večer. Može. Rekao si gulaš, šalajd, nek ti se nađe i pasulj. Izvolite, gospodine, 420. Prijatna večera. Hvala svima lepo. Vama. Hvala. Izgleda da je to sada to. Jabuka, zdravlje, na usta ulazi. Kupili smo sve, idem da im kuvam. Pasulj ili gulaš? Vidjet ću. Vidjet ćemo svi. Kao treći domaćin Tima So, Renato Henc večeras dočekuje šestorku Biber. Sad se iz Požarevca selimo u Beograd. Baš da vidimo gde je gostujuća ekipa. Evo ih, svi na broju, u Topčiderskom parku. Idu ka Miloševom konaku. Prvo što im je privuklo pažnju bio je naravno čuveni platan, koji je kao zaštićeni spomenik prirode simbol ovog parka, a pretpostavlja se da je star bezmalo 200 godina. Iz istog vremena datira i konak, čija je zgrada započeta 1831. godine. Neposredno pošto je Srbija dobila status autonomne kneževine, i to po projektu tada čuvenog arhitekte Hadži Nikole Živkovića. Dobar dan i dobrodošli u konak kneza Miloša. Hvala. Moje ime je Boris. Kusto sam i istoričar Istorijskog muzeja Srbije. I danas ću sa vama proći kroz našu stalnu postavku, posvećenu zapravo srpskoj 19-vekovnoj istoriji. Za početak ćemo se upoznati sa prvim srpskim ustankom i kao što možete da primetite iza vas, imate primerke naoružanja koje je korišćeno upravo tokom te epohe. U pitanju su svečano ukrašeni jatagani, sablje, puške različitih kalibara i raznovrsni pištolji koji su pripadali različitim vojvodama iz tog ustanka. Sadašnja postavka muzeja koja govori o stvaranju moderne srpske države podeljena je na dve celine, pa je prvi sprat upravo rezervisan za prvi srpski ustanak. Čuli smo za Dahije, čuli smo za njihovu strahovladu, za njihov zulum i onda smo samim tim čuli i za pripreme ustanka za koje oni su čuli takođe. I onda se dešava ta seča knezova koji su zapravo trebali da podignu ustanak, među kojima se ističe Aleksa Nenadović, verovatno bi bio vožd ustanka da je ostao živ, su zapravo ubijeni. Taj ustanak je počeo stihijski. Orašački zbor je važan, tada je izabran vožd, ali već pre toga ustanak je i tekako počeo. Dakle, kada vam neko dođe na kućni prag sa željom da vas ubije, naravno da ćete se braniti. A ovo što se nalazi iza mene jeste zapravo predstava tih prvih paljenja hanova u srcu Šumadije, koji zapravo označavaju početak ustanka, nakon koga se postavlja pitanje, ok, sada treba izabrati predvoditelja tog ustanka i treba usmeriti ustanak u određenom jasnom pravcu. Pročitala sam ovde da je sultan Selim dao izvesne povlastice Srbima i da su oni bolje živjeli u tom periodu, pa su onda, da kažem, završilo sa tim kad su došli janičari. Mi smo učili da su janičari zapravo Srbi, tako, koji su poturčeni. Pa kako su sad oni bili ti koji su
tlačili više srpski narod od samih Turaka. Tačno je da su upravo janičari bili te takozvane dahije. Janičari su mogli biti srpskog porekla, oni su uglavnom bili hrišćanskog porekla u najširem smislu te reči. Međutim, oni su na to poreklo već u priličnoj meri zaboravili. Tako da ono što je važnije jeste da su oni bili pripadnici tog reda koji je umeđu vremenu prestao da postoji, pa su i njihovi prihodi prestali da postoje i oni su se morali dovijati. I dovijali su se na taj način što bi potlačili lokalno stanovništvo u mnogo većoj meri, uveli mu mnogo veće poreze, ukinuli knežinsku samoupravu koja je zapravo predstavljala niz tih privilegija koje su Srbi eventualno imali u jednom kratkom periodu krajem 18. veka i uspostavili to što smo zapravo nazvali dahijskom strahovladom ili, kako Vuk kaže, Zulom. Zainteresovani Borisovom pričom, Biberići su produžili do sledeće prostorije, čiji eksponati govore o vremenu kada je Đorđe Petrović Karađorđe u Orašcu proglašen vrhovnim voždom. Sada se nalazimo ispred čuvenog zbora u Orašcu, Veljka Stanojevića. Dakle, u fokusu je naravno sam vožd Karađorđe, koji do duše drži ovu zastavu koja tada još uvek nije bila među Srbima. Dakle, trobojka se među Srbima pojavila negde 30. godina. Ono što je on tada podizao je nešto što je karakteristična hrišćanska zastava tog vremena. Crnogorci je nazivaju krstaš barijak. Dakle, krstaš barijak, jedno platno na kome se nalazi krst, može biti bela podloga, crveni krst ili obratno, a oko njega se opet nalaze vojvode od kojih su se neki zapravo našli na ovom mestu, a neki nisu bili prisutni. Karađorđe je pre svega predvodnik Šumadinaca, a ostalima je morao tek da vremenom nametne svoju vlast, tako da se sigurno ovom prilikom u Orašcu nije našao Jakov Nenadović, koji je ovde prikazan, i Milenko Stojković, koji su bili značajne ličnosti u zapadnoj, odnosno u istočnoj Srbiji. Međutim, vremenom, kao što rekoh, Karađorđe će postati vožd te čitave srpske države u nastajanju. Mene zanima zašto je slikar onda napravio toliko istorijski greški kada je ovu sliku slikao. Suštinski slikari vrlo često prikažu ono čega nema i na način koji oni doživljavaju stvarnost. U ovom slučaju, dakle, slikar je želeo da nam dočara jedinstvo srpskog naroda u borbi protiv Turaka, bez obzira što tog jedinstva možda isprva nije bilo baš. Moram da vas pitam, pošto se ovde nalazi portret Karađorđa na kom on izgleda vrlo zgodno i lepo, a imam informaciju da je imao 3 nervna sloma pre nastanka portreta. Koga je naslikao ovako lepo da izgleda kao da nije prošao 3 nervna sloma? U danima kada je nastao portret Borovikovskog u Petrogradu, on je već prilično iz starosti. I da, prošao je već kroz nešto što izvori nazivaju vrućica. Dakle, nije bio najboljeg fizičkog stanja, svakako bio je potpuno sed i između ostalog, kao što možemo vidjeti na portretu, on je ovde ovako bled. Znamo da je on Karađorđe zbog toga što je imao tamnu put u priličnoj meri. Dakle, sve se to Borovikovskom nije baš mnogo dopalo, pa je on odlučio da ga ulepša na način na koji je njemu odgovaralo, pa mu između ostalog kosu ogaravio koja je bila, jel tako, potpuno seda. Mi ga pamtimo kao jednu muževnu figuru visokog čoveka. Naravno, svakako da je bio izrazito hrabar, ali između ostalog znamo da je imao piskav glas, da je to jedan od razloga zbog kojih nije baš voleo da vodi dijalog, da razgovara sa ljudima. Kako su izgledali ti njegovi nervni slomovi? Mislim... Ta vrućica, pa jednostavno je ostao u krevetu, recimo baš u poslednjoj godini ustanka, odnosno pri napadu Turaka, on je ostao u svojoj kući u Topoli, nije ustao iz kreveta i s vremena na vreme je umeo da se onako izrazito iznervira, da izda određene smrtne presude. Znamo da je između ostalog tokom ustanka stradao njegov rođeni brat, zato što je obesčastio jednu devojku, došao je čovek koji je bio njen otac i rekao, pa zar se nismo zbog ovakvih stvari bunili protiv Turaka, i Karađorđe je sudio onako kako je smatrao da je pravedno. Dakle, obesio je brata. Uz mnoge manje poznate detalje o samom Karađorđu, gosti su dobili priliku i da bliže pogledaju autentične komade oružja koje je on u to vreme koristio. Pred vama se nalaze Karađorđeve ledenice, dakle njegovi pištolji ili kubure, svečano ukrašeni naravno. Na njemu su radile takozvane tajfe, zanatlije koje su pripadale posebnim esnafima, uglavnom sa prostora stare Srbije, današnje Makedonije, Kosova, Metohije. Pored toga imamo potprašnicu, imamo fišekliju,
Dakle, to je sve pribor za oružje tog vremena. U ovoj istoj prostoriji možemo da vidimo i jednu od vojvodskih zastava koja je pripadala baš njemu i na kojoj se nalaze prvi heraldički simboli moderne Srbije. Pored zastave izrađene u Rusiji, koja datira sa početka 19. veka, tu su i drugi vredni predmeti iz ustaničke epohe, pa Biberići, zadivljeni svime što su u prilici da čuju i vide, nastavljaju obilazak. Mi idemo do domaćina, da proverimo kako on napreduje. E, dragi moji, večeras novim karticama se piše istorija. I ovde istorija. Hemijska, proverio sam, svaka radi. Nemoj da nekom nije proradila hemijska, znajte da laži. Jasno. Ovo je zvonce. I ono radi. Malo da popravimo ove čaške. Ave Renato. Ave. Kod domaćina je sve na svom mestu i sve funkcioniše. Renatovi gosti su i dalje u Miloševom konaku. Predvođeni Borisom, obilazak nastavljaju na drugom spratu nekadašnje rezidencije čuvenog vladara. Ovde bi otprilike knez Miloš dočekivao svoje goste koji bi se našli u njegovoj letnjoj rezidenciji. I nakon toga bi sedali u divanhanu, dakle u sobu namenjenu razgovoru, kako bismo to preveli sa turskog, i tu bi oni divanili ili bi duvanili, pili kafu i uživali u razgovoru. Iznad nas se nalazi tavanica i ovde u centralnom holu i u divanhani koja je potpuno autentična, dakle onakva kakva je bila 1831. godine kada je dvor podignut i podsjeća na tavanicu i iz konaka kneginje Ljubice i podsjeća generalno na tu orientalno-balkansku arhitekturu karakterističnu za prvu polovinu 19. veka. Što se tiče naše postavke, mi ovde imamo neke od najdragocenijih slika koje smo izložili, između ostalog Takovski ustanak Paje Jovanovića. Tu je iza mene i Boj na Ravnju, poslednja bitka iz Prvog srpskog ustanka i brojne druge značajne slike, dakle, koje nam svedoče o toj epohi sada Drugog srpskog ustanka koji je predvodio budući knez Miloš, nakon čega je Srbija prvo postala poluautonomna kneževina, a onda i u potpunosti autonomna kneževina, a on postao njen prvi i nasledni knez. Mene zanima koliko je Ljubica uticala na Miloševe odluke i kako je podnela to što je on rešio da se reši Karađorđa. Ljubica je bila vrlo pametna, hrabra, snažna žena i mudra najpre. Dakle, ona je shvatala nešto što ni knez Miloš, ni pripadnici ove suparničke dinastije nisu dobro razumeli, a to je da njihova međusobna surevnjivost šteti izgradnje srpske države. Dakle, oni su tokom čitavog 19. veka radili jednim drugima o glavi na određeni način. Ljubica je negde shvatila kada se desio taj trenutak kada je Miloš naredio da Karađorđe bude ubijen. Ona je slutila da to može da proizvede ogromne posledice i negde se prva založila da Karađorđe bude sahranjen sa najvišim mogućim počastima. Kasnije, kada je njegova supruga Jelena umrla, ona je organizovala ogroman događaj od te sahrane i ona je između ostalog uticala na svog sina, kneza Mihajla, koji će biti pravi evropski vladar, mnogo drugačiji od Miloša, da zapravo za svog adjutanta uzme ni manje ni više nego Karađorđevog sina Aleksandra. Boris je gostima uspeo da približi period vladavine jednog od najznačajnijih srpskih kneževa i ostavio ih da još malo razgledaju nekadašnje sobe koje svojim autentičnim ambijentom evociraju uspomene na 19. vek i porodicu Obrenović. Zanimljivo je istaći da su ovde izloženi eksponati i poslužili kao polazna osnova za formiranje Istorijskog muzeja Srbije 1963. godine. Prezadovoljna ekipa polako napušta Miloševu konak i, reklo bi se, puna utisaka, kreće ka kombiju, koji ih, evo, spremno čeka. Izvolite, smestite se i pravac na večeru. Šta mislite, šta će da nam pravi Renat? Ja iskreno se mnogo veselim njegove večere, mislim da će biti puno pjesme za početak, jer kod mene je baš mnogo pjevao, što mi je bilo divno. A šta bi mogao da pravi neko mesište? Neki požarevački. Neki burmanluk, ozbiljno. Nešto, da.
nekom... Mislim da gladni nećemo da ostane. To sigurno. Kako vam izgledalo? Mi izgleda kao neki tip koji će da pravi neku spicy klopu, onako. Možda da. Pa možda bude spicy, da bude začinjeno. Da, mislim da je meni u glavi nešto da je kod mene čak bio fazon, volio bi da je bilo malo ljutkasto. Renato, kad bi samo brko je pustio, bio bi kao meksički šef. Da. I sačekana sa velikim sombrerom. Renato Burrito Hands. Renatos. Renatos. Hola, Renatos. Hola, mada nije meksički, već požarevački šef. A šta vam je spremio, sad ćemo da vidimo. Evo, on upravo završava sa ispisivanjem menija. Za predjelo Ave Renato. Zašto Ave Renato? Zašto? A nisam ja narcisoidan, tamo posle. To jeste slično kao Cezar salata, ali sam ja to malo promenio. Zato je to drugačije nazvano. A glavno jelo? Če se krčka? Pa, šta reći, to je gulaš koji se dugo krčkao. Ipak gulaš. A uz gulaš? Domaće lepinje. Ovim rukama mešane. Bravo, šefe. I spektakularan kraj gde ću stvarno staviti tačku i spisati istoriju na ovim papirićima jeste Malus Domestika. To je desert. Tu se stavlja tačka i ja se nadam da ću sa ovim osvojiti njihova srca. Samo uvereno. Ja sam spreman za goste. A i gosti se izgleda spremaju za tebe. Prednjači, naravno, već uigrani muzičko-poetski tandem Zlatanović-Klarić. Renato. Renato. Renato, ti si naše zlato. Zlato, umiljato. Bravo. Nije Renato. Dragi naš Renato. Da. Ozbiljan haiku, pa u to ime... When the night has come and the land is dark, all the moon is the only I will see. Stefane, ti si plesna trupa, ajde. Ima i rekvizit. Be afraid, I don't know what. Hor Biberići samo za vas. Just as long. Bravo. A taman smo vas pohvalili. Jao, ljubinka. Stand by me. Au, ljubinka, kakav si ti blues pevač. Stvari, ti si prikriveni blues pevač. Šta reći? Neotkriveni talenat. Srećom, evo, stigli ste. Stefan, Ljubinka, Marina, Nada, Ana i Neša. Sjajno raspoložena Biber ekipa stiže na večeru kod Renata. A Renato u hodniku sa knjigom u ruci. Dobro veče. O, vi ste stigli. Stigli. Ja pričam figu. Dakle, domaćin i intelektualac. Pravi. Mi ćemo ovde oko stola, Ma ne, mi nećemo ni da sedimo, mi ćemo da stojimo. Mi ćemo da stojimo. Dobro veče, dobro mi došli. Renato nas je dočekao s jednom forom, seo onako ispred stana, kao da će tu sada nam pravi večer u hodniku. Pa smo se malo začudili, ali onda nas je pustio unutra i zabava je počela. Pa dobro večer, dragi moji Biberčići. Dobro mi došli. Dobro večer, Slaniča. Slušajte me ovako, ja sam se danas toliko potrudio. Premio sam vam tri ganga. Evo, sve piše. Ali o tome malo kasnije. A sada? No! Nema veze, sve okej. Okay. Kore. Krenulo je veselo. Sreću ne. Majko moja, odnoše pantalone. Znam ga, evo, radio je to namerno. Nisam namerno, daleko toga. Pa sigurno je slučajno. Ne brini, molim te, sad će to Renato da sredi. Spreman sam ja i na ovakve situacije. Dešava se, znate šta, kad radiš puno u kuhinji, stvarno, šta da radim? Mislim, baš mi je žao što se desio taj incident i to baš na mog vranjanca. Što nije prosao po Neši? Što? A, dobro pitanje. Evo i odgovora. Stefan je nekako najmlađi, tako da mu taj neki scenario ne gine. Vidimo.
Znate kako je u mom kraju? Ne biva jelo dok... Se ne dobiva poklon. Tako je. Aj mi tebi poklon ti na... A ti ga baš. Hajde, može. Dajte poklon. Ili je pao. Aj, kod nas ili je pao. Tvoj kraj, ja sam čuo da si ti na pijaci imao neke komentari od ove dotične gospođe, pa sam ja... Yes. U to ime našao jedan idealan poklon, čisto sam ti za svaki slučaj sa struk zamaneš na tom nam. Da, malo, da, malo... Tamo vam. Misliš da izgubimo struku. Ja sam čuo komentare sa pijaci, tako da eto, dogovorili smo se da do sljedeće godine navežbe taj struk da vidimo komentare. Zanimljivo, ali to nije sve. Ja znam da pevači moraju da čuvaju glas. O, pa vi ste mi iznenadili, ja sam mislio samo jedan poklon. Ja sam dobio čarapke sam dobio. Nismo hteli da ga uvredimo, nego je bila šala. Čarape su naravno bile prvi poklon, ali mu neće biti na odmet ako malo ismrša. Pošteno. Hvala vam na ovim divnim poklonima, ljudi, baš ste divni. A sad jedemo, a? Pa, rešeno je sve. To ti rešeno. Ako je tako, idemo u kuhinju. Vreme je za Averenato. Kocka je bačena. Dobro, Cezare, a to šta ti je? Ovo je dresing. A to je, reklo bi se, palačinka. Sad preko dresinga ide... 1, 2, 3, 4, 5, 6 rukolica. Posle rukolice... Pančetica lagano. Evo lagano. 1, 2, 3, 4 Gladni su mi, znam. Onda idemo salatica. Pa preko salatice još malo dresinga. Onda... Sirić. Rendani parmezan i... Belo meso. Pileće, naravno. Malo od ozgore idemo rukolica. Da zazeleni, malo zelena salatica. Još malo parmezana i za kraj dresing. To je to. Predjelo može na sto. Hencova verzija čuvene Cezar salate servirana preko palačinke koju je domaćin, naravno, nazvao po sebi. Averenato stiže pred goste. Najmokro za kraj. Vranjanac duhovit kao i obično. Izvolite, prijatno. Hvala. Prijatno i mi kažemo. Tako smo kod djede. Hvala. A ja bi ovo ubila. Ja bi isto. Kao pravu palačinu. Da. Što da ne? Meni ovo izgleda fenomenalno. Meni isto lipo izgleda. Fantastično. Predjelo se već na prvi pogled, a i zalogaj dopalo gostima. Pa su i sve snage prionuli na posao. Jedu sa apetitom. Meni je ovo fenomenalno. Imam samo jedan strah. Da? A to je da ću se sada najesti i da neće biti mesta za glavno jelo. Onda polako. Predjelo je bilo ludilo, stvarno. Odlično je, onako, da kažem, u odnosu na baš klasičnu Cezar salatu, ova njegova je malo više začinjena, spicy, malo onako ljutkasta, meni to bilo fenomenalno. Baš... Osjećate da je malo spicy, onako, kao da malo ima neku ljutinu. A reci, jesmo rekli da li će biti spicy? Rekli ste. Baš moramo ga pitamo da li, šta je. Ajde. Da nam oda, najmo. Pitajte, naravno. Čuo sam zvonce. Dobro si čuo. Meni se čini da ovde ima nekog bibera. Normalno, pa kako bez bibera? Renato? Ima vrlo malo bibera. Ali ga ne vidimo na stolu. Ali ima dosta Renata. Rena nema. Mene stvarno zanima ovaj dressing. Koji su sadržaji? A cela poenta je u tome, zato sam ja to jelo i nazvao po Renatu. Naravno, pored tako je. Kako drugačije? Zato što sam ga ja bukvalno skroz okrenuo. Sad ćemo mi da vidimo šta je i kako domaćin okrenuo, pa umesto Cezara poslužio Averenato. Mislio sam da ovo prvo jelo nazovem Zar i ti sine Brute, da asocira na Cezara, ali s obzirom da ja tu Cezar salatu stvarno pravim dosta dugo i kogod je probao moju salatu, kogod, rekao je svaka čast, ovo ne liči na Cezara. Zanimljivo. Ajmo da radimo. Ajde. Obrati pažnju. Idemo ovako, lagano. Tako lagano, prvo od kožice očistimo slaninicu i prebacimo je u tiganj da se lepo proprži. O, ovo ide kako treba. Ide, ide. Čuje se da cvrči. Kreće da se dimi. Ovo Jimmy kreće da se dimi. Lepo ti se dimi taj Jimmy. Ti morate stalno da okrećete ovu slaninicu, zato što je tanka i može da bude svašta. Primili k znanju. Nego šta je sledeće? Filipi. Belo meso. Šta ćemo s njim? Belo meso mora da bude lepo presečeno. Onda ćemo lepo i da ga isečemo, usput motreći na slaninicu. Ovo je gotovo. Hvate ovo brzo. Averenato. Brzina, vrlina. Sad da se vratimo na onu piletinu. Nju sečemo na tanje komade. Evo ga. Evo, još jedan.
pa još jedan i tako jedan po jedan idu na vrelo ulje da se proprže. Belo meso se vrlo brzo peži. Ako sam puno zadimio, znajte da tako treba. Verovat ćemo ti na reč. Šta je sledeće? Evo soli. I piletina samo što nije. Žena je varljiva kad je u kuhinji, dok nema muža, nema ni ručka. To je bar kod mene stanje, ništa veće, ništa manje. Ubiće me Jovanka kad bude gledala ovo. Neće, ne damo te. Nego pevač, šta bi sa tom piletinom? Gasimo ovo, zato što je ovo gotovo. Neka se još malo tu... Šta, Renato? Izdobija, što bismo rekli. Dok se pileće belo ne izdobija do kraja... Mi možemo sada prići na dresing. Prelazimo. Molim, obratite na pažnju. Da vidimo. Prvi sastojak biće vrlo malo majoneza. Svega dve kašike. Zatim... Bili lukac. Čen 2. Njega izgnječimo. Laganim potezom. Pa sve to malo promešamo. To već miriše. Misliš dobro? Boli glava. Ne sumnjamo. Ajmo dalje. Uzmemo pavlaku. Stavimo jedno, dve kašike. Ima ih šest. Evo ga samo za sebe. Tri. Dobro, tri. Potom kašičica mešavine suvih začina. Pa so. I glavni sastojak koji će da pomuti sve ovde unutra, to je šta, limun. Dodamo sok od pola limuna i još jednom sve dobro promešamo. Zatim... Senf. Tri kašičice. Još jedna tura mešanja, pa malo soja sosa. Cek, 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 cek. I to promešamo. Pa kad promešamo, dodamo malo jogurta. I dobili smo pravu priču. Drugim rečima, dressing spreman. Ili ipak nije? Za biberiću i malo, jao. Ajde, malo. Čisto, eto, malo, rede radi. A i ne smeta. Naravno. I to je to što se tiče dresinga. Sad je vreme za palačinke. Stavit ćemo prvu vodu. Jednu čašu. Malo soli. Potom i isto toliko šećera. Šta ćemo sad? Polako ubacujemo. Bra, bra, bra. Bravo, brašno. Usput palimo mikser da sve to zajedno umutimo. Palačinke se naravno peku po uobičajenom sistemu, na malo ulja, po nekoliko trenutaka sa obe strane, pod uslovom da umeš da ih okreneš. Hop, idemo! Svaka čast! I mi kažem. Uspeli smo. Idemo još jednom da vidimo samo kako mi ide. Ide odlično. Jeni, vidi vici. Eto tako je Renato spremio svoju verziju Cezar salate koju je naravno nazvao po sebi. Zasluženo, reklo bi se. Ja sam oprostio ono sa vinom, boga mi. Jesi, ja. Ovo je baš puno. Ja nisam još. Sve je bilo preukusno, mislim. Da nije u par navrata ponovio da je stanom spremno, ne bih mu verovao. Meni je malo kiselkasto, ali me opet privlači da jedem. Ne mogu da ono piše. Da, da, da. Odlično. Mislim, interesantno. Ova palačinka u stvari smiruje, smiruje situaciju. Čovjek je stvarno umesio sam one hlebiće i to me je baš kupio. Sve na toj palačinki je bilo preukusno i ja bih voljela da Renata nauči da pravi. Što se mene tiče predjelo, ono, čista petica. I to zaslužuje pesmu. Heska And the land is dark And the moon Is the only light we'll see See, see, see Bravo. Ljudi, vi ste zaslužili još jedan gang. Zaslužili nego šta? Stiže vam Čese Krčka. Gulaš je već serviran. Dobro miriše. Ovo mi ubija, ali jedan tajni sastojak. A to je? Čokolada. Zanimljivo. Da vidim da će primetiti. Videćemo.
gulaš pojačan sa malo čokolade plus domaća lepinja. Renatovo glavno jelo, adekvatno nazvano Čese krčka, stiže pred raspoložene goste. Gospodine Zlatanoviću, ovo je gulaš. E, to je već onako kraljevsko jelo. Pa sad, kraljevi, izvolite. Kako je krenulo, izgleda da je ekipi ovaj gulaš baš po volji. Jedu sa apetitom. Ovdje ima više vrsta mesa. Da li da ga pitao malo, a? Ja, ljudi, ovo koliko dobro. Ja mislim da ovdje ima šargarijepe. Ima šargarijepe i ima... primetio šargarijepe. I crvena paprika. I ovog peršuna. A sad će Marina to i da proveri. Pokvarilo se ovo zvonce. Nije, nije, čujem ja, čujem, sve čujem. Renato, dragi, darling, jesi stavio šargarijepu? Ja ne znam kako ste mogli da osjetite šargarepu. Pa zato što se vidi, ima ponekad. Zato što je ona istopljena. Istopljena. Evo, vidi. Evo, ja sam neko ko uvek osjeća šargarepu. Evo, kad sam videla šargarepu, to je već bilo, ne znam da li znate koji problem imam sa punom šargarepom. Koji? Ne volim je. Nismo računali na to. Drugarice, očistila sam ti, ništa nije. Nisam kakvi, ne volim. A vidim da si ti nešto izdvojila. Misliš da je to nešto masno? Nije. Nije. On je stvarno lepo meso našao i to je onako stvarno jedan odličan gulaš, moram reći. Koliko ima vrsta mesa? Samo dva. Goveđi but i svinjski. I svinjski, ja, naravno. A ovdje ima neke i paprike? Nema. Džem! Džem ne. Kako bi? Ne. Nema. Džema nema. Ima repete. Repete ima sigurno, zato što sam skuvao... I za sutra. Dobar lonac. Ja moram da priznam da ja nisam fan gulaša, ali ovo je stvarno bogovski. Gulaš je perfektan. Ljudi moji, u mene ovo jako, ali mi je, brate, ljubav. Ali te tjera da jedeš. Da, toliko puta smo jeli gulaš, ali bi ovaj bio malo drugačiji. I no, žao mi je samo što je doslovno svega bilo toliko puno, da ono, mi je žao što sam pola pojela. Ma mene zanima ovaj hleb, da li on to sam jesio, što mi mislite? Pa ja nisam nikad... Ali sigurno nije kupo. Ja nigde nisam jela ovakav hlad. Da. Evo stiže domaćin. Zvali ste me. Jesu. Sam si mesi hleb. Sam mesi hleb, isključivo i ručno. A sad ćemo u to i da se uverimo. Evo kako je Renato spremio gulaš i umesio hleb. Šta sve imamo tu? Ovo, na primjer, je iz kisiljeva. Crni luk. Ovo, na primjer, je iz lučice. Šargarepa. Ovo je iz prugova. Meso iz prugova. Svinjsko i teleće. Za početak sitno seckamo luk. Onaj iz kisiljeva. On će u lonac, a lonac na vatru. Dok se luk polako dinsta, renda se šargarepica iz lučice. Pa će i ona u šerpu kod kiseljevačkog luka. Sad još samo da isečemo meso iz prugova. Kako svinjsko, tako i teleće. Oslupimo meso i ubacimo unutra. Za mesom će na isto mesto i slaninica, sitno seckana. Zatvorimo. Malo protresemo. I čekam. Zar ne ide još nešto u taj gulaš? Domaći paradajz. Kad to ide? To ide pred sam kraj kuvanja. Znači, jedno sat vremena, pred kraj, ulazi unutra ovaj paradajzić. A sada... Slušamo. Sad ćemo da napravimo lepljenje. Ovdje sam već ubacio kvasac koji je stojao na 10 minuta. E sad stavljamo malo brašna. Evo malo brašna. I onda... Mesa. Rukama. I to sa sve rukavicama. Kad se testo umesi u lopticu, još jednom ga valja premesiti. Ovo mora lagano da ide. Znači, mazite testo da ono uživa. I kad se tako lepo, lagano nauživa... Prekrije se testo. Čekam. A ako čeka, taj i dočeka. I veliki mađioničar, doktor Primarius Renato, je završio sa testom. Ovo se polako krčka, a ovo je dobilo svoju formu. Lepinjica spremna za rernu. Eto, domaćin je zaista sve sam spremio. Od hleba do gulaša, u kome koliko vide smo, nema džema, ali... Ja mislim da ovdje ipak ima džema! Nema, ljubinka. Ajde, domaćine, šta da ti kažemo? Bilo je slatkasto, ja sam mislila prvo da je od šargarepe, onda sam analizirala i onda sam ga uhvatila. U mašinu? Stavio si džem. Koji džem si stavio? Uhvatila i ne pušta. Nije džem. Med. Ne. Šećer. Ne. Stevija. Ne. Sad ćete da čujete. Crna. Crna čokolada. Bravo. Ovo sa čokoladom, crnom, pun pogodak. Što će reći da i glavno jelo zaslužuje pesmu. I kraj. I znam, još jedan tren i ja sam.
stiže pojačanje. Reći ćeš zbogom i to je sve. Domaćin oduševljen. Gde god da mu čujete glas, reći ćete da je to Neša. To je jedinstveni glas, ali to je kod nas pevača pečat. I to kakav. Ništa bez Ljubinke. Bravo! Ja mislim da ovo pravi odgovor na ovo, jela. Yes. Da. Zaslužio si uno. Ovo zbog ovoga. Ave, brate. Živio mi. Ave, Renat. Ave, vala baš. Vreme je za poslasticu. Kolač je već u tanjiru. E sad vidite ovaj potez. Gledamo. Malo sladoleda preko i malo dekoracija sa strane, čisto ako neko još zahteva ovaj dresing, to je to. To već zavisi od gostiju. Spreman sam za posljednju bitku za moj tim. So, do pobjede. Evo, iza imena Malus Domestika krije se kolač sa jabukama preliven sladoledom koji domaćin upravo iznosi pred biberiće. Da te pitam, izvini, je li ovo proja sa sladoledom? Da. Ostavljam vas da vidite. Uživajte. Ajmo da vidimo ljudi koji uče latinski šta bi Malus Domestika mogla da bi. Gospođa Klarić, njena baba je bila u stvari profesorica. Malus Domestika znači... Šta? S radošću jedite. Ni blizu. Ali da ekipa jede sa radošću, jede. Sa escajgom se snalaze mnogo bolje nego sa latinskim. Malus Domestika, za vas koji ste bežali sa latinskog je... Nisam ga nikad imala. Jabuka. Ja jesam. Jabuka. Bežala ili imala? Puela, puelas. Puela, pulchra est. Imperare sibi maximum imperium est. To je bilo predjelo. A dakle, Malus Domestika je zapravo jabuk. Na tom času baš nisam bio kad su radili Malus Domestiku, ali srećom imamo profesora, imamo princa koji se time bavi, pa smo saznali da je jabuka, ali kod deserta mi je bilo to fenomenalno kako izgledao i kako je posložen. Profesor Zdravković je bio u pravu, ali izgleda mora i domaćin to da potvrdi. Domaćin, da li sam pogrešio da je to jabuka? A šta je jabuka? Malus. Nešto mi je to ostalo u malom mozgu sa časova latinskog. Dobro ti je ostalo. Bravo, profesore, svake čast. A šta je domaćin? A domestika je? Domaćin. Što ja potenciram celo veče. Na latinski je trebalo da napišeš neprskana. Neprskana? A kako je na latinskom? Neprskanika. Neprskanika. Če dodavamo. Znači, Malus Domestika neprskanika. Šta ovdje imaš sve? E sad ovako, znajte da je to stvarno stari recept i sprema se u tiganj. Rernu nije videlo. A jel ono se okrene ovako, tako prvo idu te jabuke pa se onda na kraju, da pa znali. Bravo. Sad ćemo to i da proverimo. Evo kako je domaćin pripremio svoj desert. Renato? Jabuke. Vidimo, njih ljuštimo. Pa kad ih sve redom očistimo... Te jabuke se nareckaju sitno, ubace se u tiganj, ubaci se šećer, maslac, obavezno, rum. Jel se ubaci još nešto? Meda, obavezno, i limuna. I malo kore od limuna. Jel to sve? Da, cimet. Cimet, vrlo bitna stvar. A bitno je i da sitno iseckamo jabuke. Pa kad to obavimo, ubacimo ih u tiganj. Ajmo dalje. Idemo prvo. Meda. Evo meda. Pa za njim... Ide maslac. Koliko? Pola maslaca. Stiže sada malo kore, pa potom i sok od pola limuna. Sledeći je... Šećer. Evo šećera.
a za njim i malo ruma. Šta radiš tu? Jedan, dva, tri. Ja sam već klopao, dezert sam pojao. Znači, zadovoljan si. Šta dalje? I tri jaja. Evo, tri jajeta cela idu u činiju. Penasto se umute, pa im se doda... Prašak za pecivo. Jedna kesica. Zatim i malo ulja. Sad idemo polako brašna. I to smo dodali. Sada... Malo mleka. Malo, ne puno. A preko jabuka u tiganju, malo više cimeta. Ja ostajem ovde, ne pomeram se. Što? Ako neko voli slatko, onda sam to ja. Razumemo te. Sad preko jabuka ide malo pre umućena smesa za testo. I na sve ovo ide... poklopac. Ovo se krčka i ja sam gotov. To je to. A gotovi su i gosti. Skoro su pa počistili tanjire. Ovaj kakišpanj ima ukus medenjaka. Zašto ima cimet? Cimet i med. Da, cimet. To je bio kao neki patišpanj, ali sa ukusom medenjaka, sa onim voćem i sladoledom, to mi je bilo super. Dezert mi se dopao, ali bih ja tu još nešto dodao da mi bude malo jače. Nemam pojma. Lepo mi je, ali... Ali? Ne mi gađa žičku. Ja nisam neki ljubitelj slatkiša. Ali dobro, ovo nije toliko ni slatko. Ne, ali je dobro. Ali ova dva jela su bila stvarno... Šta, Marina? Bez ono konkurencije. Moj favorit je glavno jelo. Kombinacija tog predjela, tog glavnog jela i takvog deserta, bomba. Pa kad je tako, red je i da gosti ocene tu bombastičnu kombinaciju. Oni naravno boduju sva tri jela pojedinačno, opšti utisak čitave večeri, kao i trud samog domaćina. Ja mislim da su ocenili onako kako su i klopali. Odmah ne hraniš i nema što da zbog priče posle. S obzirom kako su klopali, bit će dobro. Renato, ljubavi, dala sam ti sve petice. Tako znači, ekipa koja na kraju bude bolja će kao pobednik ček na milion dinara uručiti Nacionalnom udruženju roditelja dece obolele od raka sa sedištem u Beogradu. Ocene su upisane, a kartice potpisane idu u kutiju namenjenu Renatovom timu SO. Gosti su svoje obavili. Sada je red da pozovu domaćina. Znate šta, ja mislim da je krajnje vreme da se mi zahvalimo našem domaćinu, jer stvarno nas je ugostio onako bogovski. Domaćin, slažete? Slažem. Zaslužio je. Kad se neko stvarno potrudi i kad se to tako lepo postavi, ne mogu da kažem ništa drugo, osim stvarno bravo. Dragi moji, ja se nadam da vam je bilo lepo, ukusno. Odlično. Da ste napolili vaše stomake, da ćete uživati i da ćete lepo spavati, ako ništa drugo. To sigurno. Nado, sledeće nedelje ti kuvaš. Tako je. Neki joj je Bogu pomoć. I njima s njom. Pa da. Postoji vreme, odnosno protok vremena normalan, i postoji vreme po nadi. Nada ima svoj protok vremena, živi na planeti koja se zove Nada i svakako sam siguran da će ona tako to njima da skuva, da će da ih izmesti i iz vremena i iz prostora. Do tada mi ostajemo u ovom vremenu i prostoru. Uz pratnju svojih prijatelja, Saše Kovača na harmonici, Dejana Pribakovića za bubnjevima i Dejana Aksića na klavijaturama, Renato Henc večerašnju žurku otvara jednom od pesama sa svog novog albuma. Prošlih dana kad se setim, imam želju da poletim preko Niša sve do Kosova. Da obiđem sve drugare i kumove moje stare i od sreće da se napijem. Da obiđem sve drugare i kumove moje stare i od sreće da se napijem. E sad idemo glavno. Ako nam je tako suđeno, srećemo se opet, veruj sigurno. A za prošle dane naše podignimo noćas čaše za sve one koje volimo. Podignimo noćas čaše za sve one koje volimo. Bravo, majstore, tako se to radi. Hepa!
fantastično peva, čovjek koji je rođen da peva. Voljela bi još da sam mogla ga slušan. On je onako, sudeći se kažem, narodnjački bluzer. E, a sad nešto sasvim drugačije za kraj ove divne večeri. Svaka čast. Za kraj nemam bolje. Slažemo se. Vidimo se za nedelju dana na večeri kod Nade Macanković. Svako dobro.